Poštovani sugrađani, pokret Rođeni za Pirot ima jasan i tačno određeni cilj kada je u pitanju obrazovanje. Mi ćemo se truditi da unapredimo i da poboljšamo obrazovanje na teritoriji grada Pirota. Obrazovanje je ključni resurs i jako je bitno za svaku zajednicu. Zbog toga ćemo se boriti da svi naši đaci imaju jednaka prava, a to prvenstveno podrazumeva da đaci iz seoskih škola imaju kvalitetan i besplatan prevoz i da sve naše škole budu rekonstruisane, kako gradske, tako i one u seoskim sredinama. Ono što je takođe važno jeste stalno unapređivanje nastavnika, odnosno njihova edukacija mora stalno da se radi na tome da bude kvalitetno, da bi se pratila savremena nastava, da bi se pratili trendovi u nastavi i da bismo mogli da održimo standarde koji nam se stalno nameću. Nagrađivanje učenika i nastavnika je takođe veoma važno i bitno je da bude podsticajno kako za učenike, tako i za nastavnike. Za sve ovo, naravno, moramo izdvojiti veće sredstva iz lokalne samouprave, moramo se potruditi da sve to bude podsticajno i da se stvori dobra sredina kako bismo omogućili i deci i nastavnicima da bolje i kvalitetnije rade. Takođe je bitno da svi učenici u našem kraju budu povezani iz svih škola, da sarađuju i da slobodne aktivnosti budu organizovane tako da se omogući razmena iskustva između svih učenika. Ono što bih na kraju rekla, a što je najvažnije, jeste sigurnost svih naših đaka i sve naše dece, naročito posle nemilih događaja koji su se desili u našem gradu i sa kojima je javnost upoznata. Samo sigurna deca mogu bolje da rade, a samo tako možemo stvoriti generacije koje će doprineti našem gradu, našoj sredini i da nam svima bude bolje, što je cilj našeg pokreta.